ukrali ste neke pare, to sam čitao skoro iz džipa, je li to istina? Ne, nije, ali žao mi je lopova. Znači nije, dobro. Žao mi je lopova, dobro. Te sa ženom lupu... Bar bi neko bio srećen. Zaista nema veze sa mnom, ali okej, ja razumem da je to nekom zanimljivo. Rekli su mi da je najčitanija vest bila u nekim novinama na portalima. Ako će neko zbog toga dobiti platu, ti si zadovoljan. Preživeću.